I onda on svira harmoniku, ja kao sviram violinu. To bi bilo, kaže, super ekipa. Ali, trebalo je napustiti surduk, žena, malo dete. Bašta, kokoške i ono sve što su mi to radili, a tamo Jela nema posao, da idemo u podstanare i tako dalje. I ja sam se, mi jednostavno mi nešto nije dalo da ja odem. Ne odem. I kad nisam otišao, ja kažem, Drujo, propustio ste svoju šansu po drugi put. Prvu šansu, prve šanse sam propustio još 77. godine. 76. E, po drugi put, a to znači da nisi pametan. To znači, pametni ljudi, kad vide šansu, oni to prihvate, uhvate tu šansu, uđu u taj vagon, u taj voz, a oni koji nisu pametni, oni kažu, neće drugi voz, neće. I da znate, to je samo jednom šansa, ili možda dva puta u životu, ali jedna. O toj prvoj šansi mogu da vam pričam celu priču, ali to sad to nije toliko važno. Gde smo stali? Šta sam sad pričao? Završili ste sa drugom šansom koju niste iskoristili. Da, da, nisam iskoristio. Kako se desilo da ste ipak pedijatri? E, kako se desilo? Kako se desilo? Tako što jednostavno je došlo vreme da doktor Surdočki, moj poštovani šef budući, nije mogao više da izdrži sam. On je bio sam sa još jednom lekarkom i nije mogao više da izdrži. Već je bio pritisak veliki i tako dalje. I onda su oni odlučili da daju specijalizaciju iz pedijatrije. I kome su dali? Dali su doktoru Andriji Rudiću. Možda ga ljudi znaju, ovi naših, znaju, odličan lekar. On je otišao, bio 90 meseci na Institutu za majku i dete na specijalizaciji i onda su ga pozvali iz Zemunske bolnice, videli su da je kvalitetan i rekli su, vi kod nas. I on šta će, pređe u Zemunsku bolnicu, pošten je bolnički lekar, ali smo mi unapred znali da se više neće vratiti ovde na pedijatru. I šta ćemo sad? Mi su znali direktori iz početka, ponovo da damo nekome specijalizaciju. I sad kome? I sad su oni krenuli od sela do sela, od lekara do lekara, napravili su turneju jednog dana i pitali ko hoće na pedijatru. I zamislite, u to vreme niko nije hteo, mislim da je doktorka Slavik tada htela, ili ko je tada hteo, ili doktorka Ajđanović koju sam ja zamenjivao, ja sam bio mlađi od nje par meseci u domu zdravlja. Međutim, i ja sam se prijavio. Doktor Stevan Đokić, rengenolog, je mene zvao, Grujo, kaže, ajde dođi na rengen da te spremim, ja ću još malo u penziju te pripremim da budeš rengenolog. Ja sam rekao, doktor Steo, znate šta, ja slušalice ne mogu da ostavim. Znate, tamo ste ipak samo, kako bih rekao, rengenolog je onaj koji priprema dokumentaciju, tako dalje, ali više s pacijentom nema takav kontakt kao da. Rekao, ne dolazi ovdje da se slušalice da ostavim. Kad su ovi rekli pedijatrija, obavezno. E, tako sam otišao na pedijatriju. I onda sad bio je konkurs, ja sam dobio na tom konkursu, mene su primili. Malo mi je bilo ovako, a vidite kako život to donese. Znate, bilo je rečenica otprilike, pa dobro, doktor Milović, on je došao negde tamo iz Beograda i sada on specijalizacija, pa i on će otići sigurno, šta njega vezuje ovde sada, znate, to, Azova i to. Ja sam rekao, znate šta, ja ne mogu da garantujem gde ću zanoćiti, što bi se reklo, ili šta će biti sutra ili kroz godinu dana. Ali ja namerevam da živim ovde, a ako to vam nije dovoljno, nikakvih problema nema. I šta se ispostavlja? Ispostavlja se da i ja kao doktor Andrija Rundić, posle tri godine specijalizacije, tri i pol godine specijalizacije, dobijam ponudu iz iste zemunske bolnice da pređem kod njih da budem profesorka Peka Krčmara. Znate, Zagorka Krčmara Jovanović, to je bilo ime. Znate, doktor nauka i tako, ona to. Ja sam rekao, znate šta, ja sam dužan da vratim domu zdravlja te četiri godine u to vreme, koliko su me dom zdravlja stipendirao, toliko ja. Kad to vratim, onda bi možda mogao, ali to njima nije rešavalo problem. I tako ja, eto, nisam otišao ni u trezor. Ali sam ostao ovde i ostao se ne želim. Tako da sam lepo sarađivao sa doktorom Surdučkim u početku, kasnije sam postao ja najstariji i onda su redom dolazili mnogi lekari i tako. Tu sam imao i sliku Miše Filipa, tu smo se mi družili u mladosti, svašta je to naš, eto. Tako sam došao na pedijatriju i onda redom, kako to ide, evo već.
da bi uopšte radio na pedijatriji, znate, pre te specijalizacije, ja sam želeo nešto da učim, nešto me teralo i onda sam svaki dan radio posle podne u selu Surduk, molio da mi dozvole da radim posle podnenu smenu, a pre podne sam išao na onaj kurs socijalne pedijatrije. U to vreme nije bilo pedijatara dovoljno i onda je Institut za majku i dete organizovao taj kurs socijalne pedijatrije i to je 4 meseca, ceo jedan semestar. Gde smo mi učili samo pedijatriju i pedijatriju 4 meseca, tako da se lekari uopšte prakse osposobljavali da budu malo slobodniji. Mnogi lekari kad vide, znate, bebicu od par kilograma, kad ide tako malo jedno stvorenje, oni prosto dobiju onako malo nekako, znate, e sad, treba se s tim naravno sroditi i onda i naravno naučiti, onda ste vi slobodniji i znate da raspoznajete to malo biće, ono vam svojim ponašanjem. Pokažu, kako uvek me to interesovalo, kako lekar, pedijatar ustanovi kada beba ne zna da mu kaže šta je. A pa nemojte, pa što, kako onda vi sad ovdje pitanja postavljate kao recimo i veterinaru da ste postavljate pitanje. Pa dobro, veterinar je druga priča, ovo ljudsko biće. Pa ne, kako, pa ne, pa vidite i bebicu na opšti stav deteta, kako ona izgleda, kako mu je boja kože, kakav mu je pogled, razumijete? Imate tu par simptoma i još par znakova koje vi treba da pripnete, da pogledate i vi dobijete jednu opštu orijentaciju šta može biti, ne šta može biti s tim detom, nego kakvom je stanju. I onda kad vidite da to nije tako strašno, onda na te rane možete da vidite šta je problem i tako da se usredsredite. Ali to je, mislim, vi imate bebicu koja zadovoljna je da bebica drži samo ruke ovako i da ječi. Vama je sve jasno da to više ošto, da vi s tim ne treba imate posla u domu zdravlja. To vi morate odmah da vodite negdje. Razumete? Jer to znači da je oštećen veći centralni sistem i nešto je to. To treba sad reći roditelju, reći morate odmah u bolnicu ili ne znam. Ima stvari takvih. Ima stvari gde mame pitaju samo za ishranu, pa vi onda kažete, date neki savjet i tako. Kad su male bebe u pitanju, kad vidite kako hoda, vi već možete da vidite s vrata da li dete ima problem i otprilike koji je problem. Tako da, sve to, ko zna i kad se nataloži godine i kad se nataloži iskustvo, onda ljudi to znaju. Naravno, u svakom poslu, naravno, svako ko radi taj greši i tu nema šta. Meni je samo bilo strašno da se ne napravi neka velika, neka katastrofalna greška. Znate, da ne napravite neku grešku, to je strašno. A kad je dete u pitanju, to onda još ima neku specifičniju težinu, kako da vam kažem. Znate, i zbog toga, zašto sam otišao u pola jedan u penziju? Zašto? Nisam rekao. Zato što su godine prolazile, zato što godinama se dešavalo da nekad noćima, nekad s vremena vreme ne prospavate zbog nekog deteta, koji je samo vaš pacijent, ništa, nemate bliži drugi kontakt, nego pacijent, ali vi mislite o tome i čekate jedva sutra dan šta će biti i da vi čujete šta je bilo i kako je prošlo, ako je negdje išlo i tako. I to tako godinama. I svaki put vaši nervi se ovako tanje i krajcaju i skraćuju i na kraju šta? Vaš život je prošao, vaši nervi su se skratili, vi ste ostareli i vi ste se izmenili za opštu situaciju, za onu bitku koju treba da vodite i dalje. Mnogi lekari vole da tuguju kad prestanu da rade. Razumete? Ljubav, neko voli to. Kao piloti, odu u penziju. Oni su nesrećnici do veka jer oni više ne mogu da lete. Jer je njihov dom gore. Njihov san, da. Znate li, ima jedna pesma na tu temu. Kad sam rekao njihov dom gore. Pa tamo što mi piloti, zato što smo mi piloti, njeba naš, adinji dom, pjerim djelam, samoljoti, na prvo mesto avioni, a djevuški, a babuški, pa to... Ste razumeli? Kako da ne? To je pesma ruskih pilota. Pa to kad sam rekao, znači, tako su oni tužni, tako. Ja sam razmišljao na sljedeći način. Taj 21. oktobar, sabrao sam i idao sam, imam 40 godina i 2 mjeseca staža. Pa rekao, zašto ja radim?
ja mogu da pomognem kome god hoće, ko hoće da me pita, ja ću pomoći i tako dalje. A ja ne moram više da budem u toj mašini. Evo zašto. Ne daj Bože, posle 40 godina, odnosno 38 godina medicinskog staža, dve godine imam na moju violinu staža, da mi se desi nešto. Znate kako je strašno? Moram da vam to kažem, tome je istog trenutka otrlo kad sam tako nešto stvorio takvu sliku i pomislio. Nešto se desi, ne bude nekom detetu dobro. Zato što sam nešto prevideo, što nisam na vreme preduzeo, što nisam znao ili što nisam gledao. Jer najčešće u stvari se pogreši zato što ne gledate dovoljno dobro. Onaj kaže ko dovoljno dobro gleda, vrlo retko greši. Onaj ko malo gleda ovlaš, taj pogreši. Znači, mnogo se češće grešilo kad se nije gledalo, nego što se nije znalo. Obično se zna. I rekao, i zamisli da se tako nešto desi. I šta ja da kažem kao prvo tim roditelji? Drugo, šta da kažem novinaru, na primer, koji će da dođe da vrate, kaže, jeste vi ovo radili? Rekao, jesam. Da. Jeste vi ovo? Ovolika slika u novinama. Pa još će da napiše, sram ga bilo, ispuni uslov za penziju, a neće da ide. Pa mlađima ne da radi. Pa malo mu je para. Pa ne znam šta. Razumete? I ja rekao, šta da se to, čemu sve to? I ja sam lepo pola jedan, kad se završio posljednji pacijent, nikom nije bilo u čekonici, ja izađem napolje, ovi roditelji koji su bili tu, posljednji pacijent, evo ući će u emisiju, prezivao se Talijan, zato sam zapamtio. Zapamtio sam prezivo, malo neobično prezine. Oni kao, pa doktor, kad ćemo sada dođemo na kontrolu i tako dalje? Rekao, znate šta, divno, vi treba doći na kontrolu za dva dana, ali ne ovde, nego ćete doći u Nove Banovce, ambulanta, doktorka Kotarac. Jer je u to vreme ona radila. I sada radi u ambulante, naravno. Kaže, a zašto neko od vas? Pa rekao, ja više ne radim. Pa od kad ne radite? Pa od sad. I kad su oni, pa kako? Onda tu ona žena počne nešto da plače i ja, pa nemojte, čekajte. Evo, ne radi više, došao je kraj, svemu dođe kraj, pa i to. Eto. I ode kod sestra Vesne, koja je radila sa mnom. I kaže sestra Vesna da popravi.